Zvuči malo. Znači mikrofon. Pa ja ću sa vama da repartis. Moje predstavnik Parskim udrugom. Ovdje narodni poslanik Uglješa Grguća. Možete vaj da ovdje poslanići. Ješći konju, koji se ispustavaju stari grad. Pozivam se na imunitet i tražim od vas da napustite nezakonito izvršenje koje sprovodi izvršitelj, a vi vršite asistenciju i da odmah obavestite tužioca da su izvršni dužnik, izvršni poverilac napravili simulovanu lažnu ispravu o dugu. I ovdje se radi o izvršenju na treće lice. Molim vas da postupite po ovome što sam vam rekao. Policajci koji su trenutno ovdje postupaju po zahtjevu javnog izvršitelja za pružanje policijske pomoći, koji je uredno zaprimljen i blagovremeno dostavljen nama, mi smo u zakonskoj obavezi da pružimo pomoć i državnim organima javnim izvršiteljem njegov obrazložen zahtjev. Ovdje vam se obratio narodni poslanik iz vladajuće koalicije. Niko u stan ući neće. Samo još jedan trenutak. Samo ja da znam. Da vas ne prekidam sad. Da. Što se tiče postupanja, svakako će o postupanju biti obavešteno tužilaštvo. Odmah da obaveste tužilaštvo da su izvršni poverilac i izvršni dužnik napravili lažnu ispravu o dugu, osim o novčanom potraživanju. Osim vas ovdje, ovo ostalo lica. Ovo su komšije, ljudi koji su došli narodnom poslaniku da daju podršku. Svi su čisti, nema kriminalaca, znači čisti, pošteni ljudi. To vam ja garantujem kao narodni poslanik. Dobro, recite mi, ali postoji još neku stanu osim vas ovdje koji ste ispred? Imaju majstori u stanu koji rade. Izvršni dužnik, on nije, vlasnik stana nije izvršni dužnik, on je treće lice. Gospođa Nataša, odnosno Slavica Kovačević. Da, koja nikad nije živjela u ovom stanu, niti je vlasnik ovog stana. Nikad u životu svome. Znači, simulovani su poslovi, molim vas, ja sam putem medija, znam da niste, ali vam kažem da ja sam putem medija obavestio tužioca da odmah reaguje, a i vi možete, to vam je dužnost da obavestite tužioca da prilikom izvršenja u knjiginje Ljubice 6 postoje lažne isprave o dugu i da tužilac odmah reaguje. Da da policiji zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja. Mi će tužioca, to vas ja molim. Preko naših kolega koji imaju komunikaciju s tužiocem, a postupak vodi izvršitelj. Pa izvolite, recite šta... Ne, ja ako možete, dakle, vi procenite, da možete mi pružiti asistenciju. Ovdje niko ući neće, to vam garantuje narodni poslanik. Samo trenutak, ja molim vas, hvala. I mi smo uz vas. I mi. Svi smo, ima nas dosta. Ima nas ispred još. Svi. Gospodine, ovdje da se snimi. Gospodin vidi. Gospodin naš tu. Ovdje da mu se vidi lice dok obavlja, kako kaže, samo svoj posao. Poslanik se predstavio, mogu ovdje da se predstavi i čovjek sa druge strane. Tako je. Tako je. Bravo. Bravo, tako je. Komandir policije se predstavio. A nije izvršite koliko je komandir pozvao samo kao... A izvršite je... Kako ima ovdje da ovo... Vi ste izvršite tamo te... Aleksandar Vulović. Ja vas molim da obustavite izvršenje, jer nećete ući. Nećete ući u stan krivičnim delima. Tužilac odmah da reaguje. I molim tužilaštvo, ako snimaju televizija, da privede izvršitelja da obavi razgovor sa njim. A ima on još tovakih dela, tamo sa Milanom Darkovićem i sa ovim Ribićem. Molim narodni poslanik Republike Srbije iz vladajuće koalicije, moli tužilaštvo da odmah reaguje. Ovdje se izvršenje danas neće sprovesti. I za trenutku ime. Treće lice je podnelo pravne korake i krivičnu i parnične prijave, a oni žele taj vakum da iskoriste. I prvi put su ovdje došli sa 15 sumnjivih ljudi, bez asistencije policije, da uđu u stan nezakonito na strah i na prevaru, gdje se ljudi iz ovog stana ne krivi dužni svi zbog toga raspolagali. I molim policiju da napusti asistenciju izvršitelja. Konstatujte to. Pa imam još jednu prevaru ovaj izvršitelj.
Sad želim da... Sad ko samo konsultacije, niko vas ne ugrožava, niko vas... Ja vas molim da napustite asistenciju i držite komandiru. Jasno vam je, rekao sam vam onako kako i jeste. Ja sam dao zakletvu narodu da ću služiti istini i pravdi. Ovde je krivično delo učinjeno. Jasno, meni čekamo. Nemojte pomagati pri izvršenju krivičnog dela. Pa ćemo... Pozvaću narod, hoće ovde hiljade ljudi za 10 minuta. Nemojte se, nemojte ovo da radite, ja vas molim. Gospodine, vi ste komandir i poštujem vas. Ne, ne, vi ste izuzetno profesionalno i predstavili ste, da. Ne, samo vam kažem, molim vas. Oprez da radi. Nemojte da radimo nešto... Idite kući. Sramo vas bilo. Nisu oni krivi. Policija nije kriva, izvršitelj je kriv. Policija je došla po licenciji i da rade svoj posao. Mada i ljudima je jasno, oni su iz naroda, ljudi njima je jasno sve. Oni moraju da dođu. I komandir je lepo reagovao, lepo se predstavio, lepo je rekao, nemamo zamerku na rad policije. Za sada. U ime građana Srbije molim vas da obustavite izvršenje i da se milicija povuče. Mora da prođe neka procedura, znači mora čovjek da izvrši konsultacije, pa ćemo doneti neka sačekati malo, molim vas. Znam da vas zadržavamo, ali moramo sačekati malo. Pozvaću narod, doći hiljade ljudi za 10 minuta, za pola sata. Pravo, ja ne ulazim u to. Da zaštite istinu i pravdu. Nemam slobodno, ali moramo sad sačekati malo. Gospodine Vulović, da vas ne podsjećamo da je država zbog vas već jednom menjala zakon o izvršenju i obezbeđenju zbog onoga što ste radili porodici Aksentivi iz 2018. godine i zabranili su međuvremenu da se radi ono što ste vi radili onda, pa možemo samo da se nadamo da će zakonodavac i ovaj put da bude inspirisan vašim ponašanjem da zaštiti treće lice od ovakvog iživljavanja. Tad je bilo dozvoljeno. Da, tad je bilo i zabranili su zbog vas. Da, zbog vas su zabranili. Znači, bilo je dozvoljeno. Nadamo se da će i danas, da će ponovo da na vašem slučaju uvide šta se radi s narodom i da zabrane. Da. Mi moramo sve što je dozvoljeno. Vi ste gospodin Zlačić. Da, da, jasno. Da li vi imate celokupan uvid u predmet ili samo govorite na osnovne informacije neke koje ste dobili? Šta su vaši inputi? Ja se izvinjam, mogu li ja da odgovorim? Pitam vas, je li država već jednom zbog vas menjala zakon? Ne znam zašto mi treba znanje o predmetu. Dostavit ću potvrde, do duše. Drugi sud je kasno, kasno. Novembra meseca sam podnela zahtev da mi se izdaju neki podaci iz ove upisnika. Kako mi nisu skoro godinu dana odgovorili, obratila sam se prvom sudu koji je začudo bio ažuran i dostavio mi i dostavit ću dokaze da je... Nema problema, Nado, rekao sam, naravno. S druge strane, Vuloviću, najiskrenije, s obzirom da upis izvršnog dužnika, navodnog izvršnog dužnika, nije pravosnažno okončan. Ja znam zašto oni žure da uđu u posao. Znam, vrlo mi je jasno. Jer jednostavno znaju, ako ima pravde, da ni upravni spor i ove tužbe koje su pokrenute ne mogu biti rešene u njihovu korist. Vidite, znam, u redu, nije žur, znači nisam zakazana... Ja mislim da je prvi pokušaj iseljenja bio pre mesec dana. Devetog. Kako ste došli sa privatnim licima? Devetog osmog. Kako nije? Ima snimak. Nije baš da se... To je jako bitno i policija da zna. U stvari došla je policija, ali je zvao čovjek policiju, uvidjel, ima tamo zapisnik. To su izvršitelji došli sa privatnim? Da, da, izvršitelji sa privatnim. Ne izvršitelj, nego izvršni poverilac. Sa izvršiteljem. Gle čuda, zaključio sa navodnim izvršnim dužnikom ugovor, takav god, te se izvršni dužnik zadužila za 57 miliona
dinara, što bi iznalo negde skoro 500.000 evra, da bi se obavezala da taj dug vrati za 10 dana, a ako ne vrati, a naravno ideja je bila koja je bila, nije vratila. Da, da. Onda je, samo podsjećam javnost, da. Menično ovlaštenje, to mesto izašli smo, okrenuli su na postupak izvršenja kako bi predupredili sve moguće ušli stavu. Šta kažemo? Imamo dve situacije. Ovde imamo stvarno pravni zahtev, ali ovo je gledano pravni zahtev. Znači, Buloviću, molim te, napusti. Odustani od izvršenja. Ja vam kažem... On čeka da vidiš... Imaš 5 minuta vremena da odustaneš. Evo, dajem ti rok 5 minuta. Ali što da vidiš? Šta ćemo odustati? Ja to sud bude presudio... Čekaj, bre, nemoj da se meša. Neka, Ratko. Zvolite, Vulović. Možda pa traži mesto. Traži mesto gdje da nastavi papir. Dobro, znam. Ne smete snimati sudski spis. Ovo je sudski spis, to je protiv zakona. Dakle, možete snimati ovamo sudski spis. Jasno. Jasno. Kažem to što piše, to je zamolio. Ja sam da pomeri dole. Snima, kažem vas. Silađi. Ana. Ja kažem Silađi. Lepo prezim Silađi. Se kaže, jesi ovo napisao, Silađi, da. Simpatično. Da. I hvala kurica, ali vi ste stvarno. Hvala. Ja imam srađu s vama odlično. Dobre, pa u Araba je tu. Ja ste mi dobro. Da. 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 Okay.
Tako ne bi bilo ugroženo bezbednosti ljudi, znači ja sam ovo odložio. Da li želite da vas unesem da ste bili prisutni i da li želite poručiti? Može. Nada Dragutinović Milićević. Završeno. Za danas je završeno. I za uvek. Pa vidjet ćemo za... Za dalje ćemo, vidite, ovo je bio izvršni predlog koji je prošao prvi osnovni sud, tako da... Ja vas molim da ne dolazite ovde. Opravdan razlog, izvršitelj imao da dođe ovde i sprovede to izvršenje. Nije imao razlog da dođe. Dobro, pričamo sa pravnog aspekta, postoji pravna sve... Ja sam diplomiran pravnik, ne znam šta vam pričam. Apsolutno. Ja sam narodni poslanik. Sve to stoji... Služim istini i pravdi. Komandire, razumete? Sve ja vas... E, molim vas. Nemojte da štitite ove ljude, znate sve. Nije, jeste po zakonu. Po zakonu, zakonu policiji. Kaži mi gde da potpišem, nemam naočare na glavi. Gde da potpišem, gde? Ovdje smo ušte kod mene, evo ja sam. Okej. Ja sam nekao sa starim gradom, puno radio sam. Svi načelnici dolazi. Jesu hemijsku. Hvala vam, prijatno. Ja mogu s policijom da se pozdravim. Prijatno, momci. Prijatno, momci, živjeli. Završao se kao profesionalno. Kao što ste videli, a i čuli, danas je među solidarnim ljudima. Među solidarnim ljudima. Bio i narodni poslanik. E. Otvori. Ako hoćete samo da razgovaramo o ovoj situaciji koje smo zapravo pre svega svaku čast na solidarnosti i na angažmanu danas sa ovim solidarnim ljudima, ako možete da kažete za ljudi koji prate ovaj kanal i kojima je ovo 100.000 verovatna situacija koju su vidjeli, kakva je šansa da Narodna skupština već jednom izmeni ovaj nenarodni zakon i da nekako siđemo sa ove briselske stramputice, da se blago izrazim, i da ukinemo javne izvršitelje, da ih vratimo pod sudsku kontrolu. Ima li ikakve perspektive da takva inicijativa može da prođe Narodnu skupštinu? Mi iz naše Drine se borimo sa to. Evo i danas smo pokazali primjerom gde su morali da odu. I tako ćemo stalno da radimo, da naše napaćene građane, videli ste i sami, videli ste papire kao i ja, kao pravnik, da se radi o čistom krivičnom delu i da se vrši izvršenje na trećim licem, u stvari vršiti izvršenje, hteli su da uzmu ovaj stan. Iako je treće lice podelo pravne norme, što parnične, što krivične, oni hoće taj vakum da iskoriste i da uđu. Da uđu na brzaka i na silu. Da uđu na brzaka, to su hteli ono prvi put, kada je 15 ušao bez policije. Kao što inače rade. Ništa, nadajmo se, kao što smo rekli, malo pro live-u, postupanje gospodina Uvulovića je prošli put inspirisalo Ministarstvo pravde da promeni propis. Čuli ste šta sam rekao? Možemo samo da se nadamo da će i sada Ministarstvo pravde... Čuli ste šta sam rekao? Pozvao sam tužilaštvo da odmah danas reaguje. Kod izvršnog poverioca i izvršnog dužnika koji žele izvršenje na stanu u ulici Knjeginje Ljubice, drugi sprat u Beogradu, da odmah daju policiji potrebe obaveštenja, da ih pozovu, da prikupe te dokaze, radi se o sibilovanom dugu, izmišljenom dugu, da bi i imaju pomoć nekog iz katastra, što znači radi se o organizovanoj kriminalnoj grupi.
Porodici, naravno, želimo svu sreću, sigurni smo da će sada uspeti sa ovakvom podrškom, a isto tako se nadamo i izmeni zakona i ukidanju ovog zla. Pa, znate, sumnjate u mene. Znači, samo što više pritiska i da se menja, naravno i da se pomogne pojedinačno ljudima, ali i da se menja propisi, da se ovo zlo već jednom ukida. Hvala vam puno. Hvala puno. Da se zahvali Malovički i Komenu. Da, da. Što su uveli ovo će. Jeste. I Briselu što ih podržava. To je treći činjenik. Da, da. Znači, oni su ovo zlo namjeri. Da. Hvala. Silađi. Hvala, ma. Hvala. Ne trebaš ti tu. Si ti tu. To je bilo, dakle, za sada se završilo dobro. I ništa, nastavljamo. Nadamo se da je ovo kraj muka za ovu porodicu, a borba se nažalost na ovaj način nastavlja dokle god se zakoni ne promene. Hvala svima koji ste pratili i vi ste deo ove podrške i idemo dalje.